A ti mali pomeri se, slede batine. Ej, ej, nema grickanja toga. Nema. Ćao žene, dobro... Nećemo. Ćao žene, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam jedan potpuno neplanirani video. Danas, kada ja ovo snimam, je subota. Celo jutro sam radila. Izašla sam negde oko 8.15 iz kuće. Imala sam neko slikanje, ali to ćete uskoro da vidite šta sam radila i šminkala sam na tom fotoshootingu i tako. Svašta se nešto dešavalo i kada sam sve završila, bila sam u fazonu, ajde kući da spavam i da odmaram, ceo dan je nešto bio takav za spavanje i odmaranje. Međutim, naravno, to se nije desilo, niti sam došla kući da odmaram, već sam otišla lepo i fino i kulturno da kupim gomilu stvari od kojih mi verovatno pola ne treba, a pola je vrlo potrebno. No, šalu na stranu, otišla sam u DM i Lili, otišla sam u Aviv Park i tamo sam našla jednu do druge radnje i pazarila stvarčice, okačila sam to na Instagram i masa pitanja je bila da li ću snimiti haul. Došla sam kući, bila sam u fazonu, a što da ne. Nisam raspakovala apsolutno ništa, tu mi je račun iz Lilija, iz DM-a, tako da će vam ovdje izlaziti cene, da ne gubim sad vreme da ga širim i tražim proizvod po proizvod, nego kada već budem izeditovala video, izlazit će vam cene u momentu kada sam ja kupila koliko je šta koštalo. Idemo prvo na Lili, zato što stvarčice ima manje. Ili tipo srpski gaće. Ovako izgledaju. Nadam se da vidite. Tri para ima u jednom pakovanju. Bele, krem i crne. Must have klasika. I druge su ovako šarene ili ti, kako bih ja rekla, manje više babski dezen. Nikada u životu ne bih ušla u Lili ni kupila, niti znala da u Liliju zapravo postoji donji veš. Da, nisam čula. Da, u vlogu kod Ane, Dunje i Ivane sa kanala Mogu ja to sama. I bila sam u fazonu da li je moguće da ih nikada u životu nisam videla i da sam pored cele te gondole prolazila. Apsolutno sam bila ubeđena da sadržaj celog Lilija znam na pamet, međutim nisam znala. Ne mogu tačno se setim koja od njih tri je spomenula da zapravo tamo postoji donji veš. Ušla sam da potražim, izgledaju ovako, nisam ih još ni otvorila. Veoma sam zadovoljna cenom pakovanja, zapravo jednim i drugim. Čini mi se da je neka mala razlika bila između. Imate ih po veličinama, ja sam uzela u veličini L, a sad ću da vam objasnim i zašto. Iz prostog razloga što ih nikada do sada nisam probala i ne znam kako se ponašaju kada se operu. S obzirom da meni donji veš uvek ide na neko otkuvavanje, nisam baš sigurna da li će se skupiti, pa u slučaju da se to desi, ja sam namerno uzela veće, pa nek se skuplja. Tako da, eto, uzela sam, hvala devojke na preporuci, nisam imala predstavu, a bila sam inače u potrazi za donjim vešom, tako da vidjet ćemo da li ću biti zadovoljna. Poslednje što sam uzela u Liliju izgleda ovako, čuveni Venita sprejevi za koje ste me pitale, pa recimo jedno 100 puta, ako ne možda malo više. Ovo su sprejevi koje sam koristila u namenu, odnosno za namenu fotografisanja. Videle ste slike gde imam one dve punđice i gde mi je kosa naprskana ono metalik plavo. Ovo su sprejevi koje možete naručiti online i kupiti u Liliju. Ja sam ovaj put uzela tri ljubičasta i još jedan crveni. Ako ste gledali moj Lili haul sa Anom, onda ste tu mogli da vidite da sam jedan već uzela. Međutim, s obzirom da sljedeće slikanje koje radim, kosa će mi biti puštena, mislim da će mi trebati dva. S obzirom da mi je za ono prethodno snimanje kosa bila podignuta i potrošila sam čitav jedan. Kosa mi je prilično gusta, tako da sam sada dokupila još jedan. Crvenu sam uzela za sebe, a ova tri sam uzela za Laru, jer vam spremamo. Odnosno, ne znam, vrlo verovatno dok ovaj video izađe, vi ćete te slike i videti. Ukoliko te slike budu gotove, ja ću vam ovdje negdje ostaviti da znate o čemu pričam, jer ovaj video je planiran za malo kasnije, s obzirom da ga sad snimam totalno van plana, kao što sam rekla, da se ja lepo držim teme. Znači, vas zanimaju moji utisci ovim sprejima. Ja imam crnu kosu, farbanu, nisam koristila belu bazu, znate da sam je kupila i da imam. Pitala ste me da li mi se opralo posle prvog pranja, apsolutno jeste. Pitala ste me kako se ponaša na plavoj kosi, ja to zaista ne mogu znati, plavu kosu nemam. Verovatno nekim sistemom logike da će vama biti potrebno recimo možda dva pranja. Ja sam jednim sve skinula. Najnormalnije sam oprala kosu kao i svaki put, dva šampona, pakovanje, to je bilo to. Trunke boje nigde nije bilo, ni po peškiru, ni na kosi, niti sam imala ni kao plavičasti ocije sutrada na suncu. Meni se odmah skinulo. Pazite stvari, kada prskate ove sprejeve, poenta je da stavite onu bošču ili neku staru majicu koju koristite za farbanje ili neki stari peškir koji tu tako vučete po kući. Naprskate sa ovim, sačekate recimo jedno 5-6 minuta da se osuši. Za bolji efekat oni savjetuju, na samoj deklaraciji piše da se preko naprska i običan lak za kosu koji god da imate. I boja drži čitav božji dan, ne pomera se. Šta još mogu da vam kažem, šta ste još pitale? Da, pitale ste me veoma često koliko vam je pakovanja dovoljno. Nemam pojma, to morate da procenite same prema svojoj kosti, gustini, debljini, dužini.
ja idem onako nešto odokativno od prilike, ne znam. I još jedna stvar, najbolji metod nanošenja je kada odaljite i to fino, fino, fino odaljite. Ja toliko odaljim da vi sad, na primjer, u kadru ni ne vidite. Nikako blizu kose iz prostog razloga što će tako da vam navlaži kosu i tako pokvasi da ćete izgledati kao da ste pokisle i onako u frontlama se sve skupi. Ja vam opet kažem, to se bar meni desilo. Ovaj put smo uzele Violet Aura za Laru i ovaj Metallic Red. Jeste, baš se tako i zove. Metallic Red. Dobro se promućkaju pre upotrebe i eto, mislim da je to što se tiče ovih sprejeva. Videla sam još boju, znate da sam koristila plavu, ljubičasta, crvena, zelena i čini mi se dve nijanse roze. To je ono što sam ja zapamtila. Možda postoji još neka, ali eto, to je otprilike to što sam ja zapamtila. Da li bih ovo prskala da idem sad ovako nešto u grad ili negde? Ne, zato što je preko. Mislim da najbolji efekat mogući ima za slike. To je neko moje iskustvo sa ovim. Ja ovo isključivo uzimam, a radite neke promene na fotografijama. Mislim da je instant, mislim da je totalno opičeno, da prosto promeni izgled fotografije, promeni sam moj neki lični opis, fazon. Meni je ovo sjajna stvar i mislim da ću isprobati sve. Možda ne samo zelen, a možda i da. Sa Lilijem sam završila, zato što sam u Lili ušla zapravo da bi kupila donji veš, pa sam usput se setila da mi fali sprejevi za to fotografisanje i nisam se duže zadržavala. Nešto duže od Lilije zadržala sam se u DM-u, gde sam kupila komilu nekih raznolikih stvari i išla sam namenski. Pitala ste me da li sam naišla na neke popuste i akcije, nisam, zato što sam namenski znala, odnosno šta sam sve viđala po netu, šta mi se sve negde dopalo prema ambalaži, prema nekom opisu, i što sam i direktno to gađala ovako sa strane, nisam nešto zujela preterano, nego sam ušla i fokusirala se na ono šta sam zapravo htjela da probam, i većinu sam našla. Par stvarčica još nisam našla, ali vratit ću se kroz neki dan pa ću naći. Prva stvarčica na koju sam naišla, morala sam kupiti. Balea je ove godine razbila sa pakovanjima i ambalažama. Balea je poznata po tome da konstantno ima ambalaže, da prosto ne znate da li ovo sadržaj ovoga treba da pojedete. Nešto najsličnije Afroditi. Eto, meni Balea i Afrodita imaju najinspirativnije moguće ambalaže i nekako im verujete. Fantastično miriše i moram da naglasim da ništa od ovoga još uvek nisam probala. Upravo sam malo prestigla kući, kao što sam na početku i rekla. Ono kaže, 300 ml ima, delotvorna hidratna formula, neguje kožu, istovremeno čuva koži svojstvenu vlažnost i štiti od isušivanja. To kaže ovo, miriše ludilo. Ne znam šta da vam kažem za ovo. Miriše fantastično, izgleda fantastično, radujem se jako da probam, čak večeras, tako da javljam vam naravno šta mislim o ovome. Sledeće dve stvari koje sam morala da kupim bile su mi totalno fascinantne. Do sada ni jedan puta nisam videla da postoji pena za kupanje. Znam da postoji pena za brijanje, znam da ima neka pena iza nas žene da nam olakšava, jel te, to neko brijanje nogu i tako dalje. Nikada do sada nisam videla da postoje pene za kupanje. Ja nisam, ako neko jeste nek piše dole čije, koje, rado bih probala ukoliko postoje još od nekog brenda. Uglavnom, jedno je vanila cream, jedno je sweet cake. Ne znam koja verodostojnije miriše i ne znam koja je ambalaža lepša. A zašto sam ih kupila? Pored toga što ambalaža izgleda fantastično i što moram da priznam da sam bila veoma radoznala da pomirišem ova dva proizvoda, totalno su me bacila u nesvest. Kupila sam zato što sam negde sistemom logike išla da će mi ovo olakšati brijanje. Pogotovo nama ženama, pogotovo to što sam vam rekla da ja ne idem na depilaciju zato što imam proširenu venu na desnoj nozi i zato što mi je koža sklona pucanju, zapravo kapilari mi strašno mnogo pucaju i depilacija je nešto što meni nikako ne prija, a kako jel te dođe ovo neko lepo vrijeme, gotovo svaki drugi dan morate da se izbrijavate, odnosno bar ja. Eventualno treći, to je onako da već krenu da bockaju. Da bih to izbjegla, mislim da će ovo i tekako da mi olakša brijanje. Mirišu nenormalno, nenormalno, ljudi moji. A bili su džabe nešto, tu vam piše svakako cena. Imaju ovu pumpicu kroz koju proizvod izlazi. Malo pre smo mama i ja, kad sam došla kući, stavila mami na ruku. Ljudi, zaista nestvarno miriše. Nadam se da ovo radi dobar posao. Ako radi, ovo ćete svakako gledati u mojim aprilskim favoritima kao otkrovenje pene za kupanje. Eto, prosto nisam nikada imala susret sa nekim takvim proizvodom, odnosno proizvodom te neke vrste i namene. Oduševljena sam. Ali zaista oduševljena. Imaju vam po 200 ml. Svaka ima. I imate još dve ili tri. Čini mi se da imaju još dve ili tri, ali ove su bile... Te dve ili tri koje su ostale su bile nešto, čini mi se, voćkasto, cvećno.
Ja nešto te varijante ne preferiram baš preterano, ove su meni bile, pogotovo kad sam pročitala vanila, prava vanila, da uzmete i da pojedete. Sljedeći proizvod koji sam uzela je biotenova krema sa zaštitnim faktorom 15. Namenski sam otišla da pojurim bioten i namenski sam otišla da pojurim faktor 15. Iz prostog razloga što kada sam vam pričala o biotenu favoritima da me njihova umivalica bacila u nesvest, tada ste mi i preporučile, neka od vas, od gomile biotenovih proizvoda, mi je preporučila ovu kremu. Ovo je konkretno krema koja je za normalnu, odnosno za normalnu ka kombinovanoj koži, to je zapravo ono što meni treba. Također sam pročitala da je nešto anti-age, sad ćemo da vidimo šta. Da ima napredni sistem nege lica protiv bora, baziran na kliničkim ispitivanjima, da je dnevna krema koja je obogaćena 100% prirodnim ekstratom nara, štiti kožu od prevremenog starenja i preporučuje se od 25. godine pa preko 55. Sad ćemo da vidimo kako izgleda unutra i da li zapravo miriše na nar. Njena mililitraža je, njena gramaža, odnosno mililitraža je 50 ml i ona je bila nešto fino. Čini mi se da je ona bila na popustu. Ako je u DM ono crveno označeno kao popust, onda jeste. Svakako vam piše cena, ali tako mi se nešto čini. Ima ovu zaštitnu foliju. Sad ćemo da vidimo. Da, SPF 15 mi je trebao, zato što sam dobila novi serum od Vichya, o kome ću vam pričati, gde nakon korišćenja, odnosno utrljavanja tog seruma, koji je u vrlo čudnom stanju, zapravo se vodi kao peeling krema, a tečan je vrlo, vrlo, vrlo čudan proizvod i onako svojstven sam sebi, mora da se namaže posle toga krema sa minimum zaštitnim faktorom 15. Od toliko proizvoda i toliko brendova nisam imala u kući ni jednu kremu koja ima zaštitni faktor bar 2. Bar 2. Tako da sam namenski otišla da kupim ovu. Lepo miriše. Ne osjećam nar. Miriše kao, trebalo bi zapravo da je nar. Međutim, ne. Sad možda negde nar. Nema ništa. Brzo upija. Ne znam, za ovo ću vam javiti. Nemam pojma, kažem, iz prostog razloga što ste mi preporučile bioten i iz prostog razloga što mi je trebao SPF 15. Sljedeću stvar koju sam uzela, to vas je najviše zbunilo na Instastoriju, jedna od vas mi je napisala da li je Clarisonic u pitanju. Nije, draga, nije da ne bih voljela da jeste, ali nije, nažalost. Ovo je ono 68 puta jeftinije od Clarisonica, pa ako možda prođe, ja ću pričam da je Clarisonic. Šalu na stranu, ovo je Airwick, ja sam zavisnik od mirišljavi sveća, od štapića u kući, od ove varijante. Meni često prijatelji umeju da se našale da kod mene miriše kao u butiku. Znate ono kao kad uđete u tržni centar, Zaru ili ne znam gde su oni mirisi najjači. E, tako miriše kod mene. Ovo sam kupila zato što nikada nisam probala do sada. Ne znam da li ste ovu do sada videle. Da sam pametna i da sam, jel te, obazriva, ja bih ovu, htjela sam kažem, kućicu. Ja bih ovaj aparat čuvala. I onda bi samo dopunjavala bočice. Međutim, ja kako potrošim bočicu, tako uzmem i bahato bacim i ovo. Šalim se, masu puta sam sasvim slučajno izvukla, posle ono 10 dana kad vidim da je već prazno, kao 10 dana prolazim pored toga, kupit ću ovaj nastavak. Kupit ću ovo, ne kupim, izvučem, bacim, tako da, da. Svaki put plaćam ambalažu ponovo, odnosno ovaj aparatić, bespotrebno, mislim, valjda će od ovog puta drugačije malo da radim, možda naučim se pameti. Uglavnom, javljam vam kako ovo miriše, nemam pojma, nikad do sad nisam videla ovaj miris. I tražila sam negde da ga zagrebem, međutim, no. A zašto ga ne bismo sad otvorili pa videli kako miriše? Pa ne mogu da izvalim. Niti je cveće, niti je pudarasto, nešto između. Fino je, sviđa mi se. Nema onu svežinu kao što daju oni planinski, ne znam nija kakvi sve imaju. Meni to odmah posjeća na Merix prašak. Fin. Baš, baš fin. U konstantnoj sam potrazi da nađem nešto ovako sa vanilom. Ako znate, ali čista ona vanila. Ne ona vanila tabako ili ono što imaju. Čista vanila. Ako znate nekog proizvođača koji ima ovo da je čista vanila, pišite mi obavezno ispod. Sljedeća stvarčica koju kupujem onako po defaultu, svaki put kad se nađem da li u Liliju, da li u DM-u, ovo ste do sada mnogo puta videle kod mene u potrošenim proizvodima, kao jednu od omiljenije kupki, reč je o FA, jogurt i vanila je u pitanju, ona ima 250 ml, nisam sigurna da li ima veće pakovanje, mislim da ima. Čini mi se da može da se nađe Tempo, Idea, Roda i Metro i tako dalje. U Liliju i DM-u nikada do sad nisam videla veće pakovanje, možda me nije pozvalo pa ga zato nisam videla. Ovo je klasičan miris, ovo je da uzmete i da pojedete i popijete, mada hiljadu puta sam pričala o ovome. Za sljedeći proizvod koji sam uzela je Kriva Dunja, ti jeste, naravno, naravno da sam morala da uzmem. Ovo je proizvod za koji sam ja čula od Dunje,
Zaista do tada nisam čula za Carmex, uopšte, nikada. Tada sam čula da je jedna od najboljih stvari što se nege usana tiče, međutim bio je nedostupan kod nas. Nedavno mi je jedna devojka poslala u DM, mislim da bi ovo tebe interesovalo i apsolutno je u pravu, jer svaka osoba koja mene prati zna da sam neko ko je zavistan od labela i da ih trošim ono na dnevnom nivou kao maramice za nos otprilike. Tako da, eto, uzela sam, tražila sam i onaj u tubici, međutim rasprodao se, nije ga bilo. Ostao je samo ovako ovaj kao melem, balzam, kako god. Čudan neki miris. Ovako izgleda. O, kao da se neka menta unutra osjeća. Moguće da je menta. Kao da gorči nešto. Nisam probala, kažem, sad sam ga otvorila. Ima 7,5 grama, ima. Vidjet ćemo, probat ćemo, pa vam javljam utiske. I posljednja stvar koju sam kupila, naravno potpuno namenski, dugo sam pratila rad Edvarda. Ko ne zna o čemu pričam i ko ne zna uopšte ko je čovek, mada čisto sumnjam da neko ne zna, ostavit ću vam link njegovog Instagrama ispod i onda ćete vidjeti zapravo kako šminka, šta pravi i ostalo. Najavio je da će praviti 3D svilene trepavice, onako neke dramatične, koje će se pojaviti u prodaji u DM-u uskoro, pa sam eto gledala neko testiranje, pa šta bira od modela, šta će da izbaci, šta ne, i kada je izbacio, ja sam morala da odem po njih. Ovo su trepavice koje su dosta skupe u odnosu na recimo aurine i u odnosu na ardelove, uzimajući obzir da su aurine oko 300 dinara, 300 i neki, ardelove isto tako. Ovo je, mogu reći, slobodno u nekom rangu sa mekovim trepavicama, doduše nekih 400 do 500 dinara jeftinije. Ovo su trepavice koje su oko 1200 dinara, otprilike tako. Konkretno, ovaj model je dvojka. Videla sam i četvorku i lomila sam se između dvojke i četvorke. Definitivno je prelomilo ovo. Ne znam, probat ćemo ih. Meni fantastično izgledaju. Sad ćemo da skinemo ovo. Aha, nema ovo nikakvu poentu da skinemo. Znači, kad skinemo ovo, izgledaju ovako. Zanimljivo pakovanje imaju. Veoma zanimljivo. S obzirom da one sve dobijate onako nekako onom plastificiranom, ovo je kao, jel te, plastično. Ne znam, kaže da su više namenske, odnosno kaže da je za više puta, da možete mnogo puta da ih koristite. Negde sam pročitala informaciju i do 25, ja lično u to ne verujem i smatram da ovakav tip trepavica zaista ne možete da do 25 puta skinete i stavite, koliko god skinete lepak s ove trase ili ih operete pod neku mlaku vodu ili kako god već ko održava svoje trepavice, mislim da 25 puta ovo ne može da izdrži, ali ne znam, vidjet ćemo. Fantastično izgledaju, iskreno se nadam da tako i stoje, mislim da su ovo trepavice koje će dati wow efekat, s obzirom na njihovu cenu, jel te, gledat ću da ih nosim zaista na neko fotkanje ili neku proslavu ili neku svadbu ili nešto tome slično, dok sledeći put ne sačekam da me prođe duševni bol pa dam ponovo 1200 dinara za njih. Uglavnom, zaista sam želela da ih probam i zaista znate da sam neko ko nenormalno mnogo podržava rad naših ljudi. Kad kažem naših ljudi, mislim na sve ljude sa Balkana, mislim na svakog čoveka koji nešto se osmeli da napravi. Poslednja stvar koju sam kupila su Edvard trepavice. I žene moje drage, to bi bilo to za ovaj neplanirani haul Lili i DM. To je ono što sam našla. Opet kažem, i u Lili i u DM sam otišla namenski po proizvode koje sam onako screenshotovala po netu kako je ko izbacivao i kako sam videla neke novitete, a učinilo mi se prema ambalažama da su zanimljivi, prema nazivima, prema samom, jel te, izgledu kao što su trepavice. Ja sam otišla i kupila. Cene su vam sve pisale gore, kao što ste videle. Ako ste skoro bile u kupovini, pišite dole šta nikako da ne preskočimo trenutno u Liliju ili DM-u, kako god. Pišite zato što svi to čitamo, a onda ćemo da pomognemo jedni drugima da raširimo, jel te, neke informacije koje su korisne svima. Ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao!